prove che le notes al sono sicure che le notes. Sad. Dobro večer. Sa nama je večeras jedini preostali primjerak migrantizma u Srbiji. Migrantizam kao filozofija nastala je, mislim to će nam već Peđa reći sve, on je rođeni Lozničanin, što je jako bitno. Pa ništa, domaći. To bi bio sada uvod. Dobro večer. Dobro večer. Sa nama je Đorđe Lukić, u narodu poznati kao Peđa Migrant. Ili samo Peđa, Pele. Pelendravi. Katanac, Popo, Krakati, Prele i to. Pa dobro večer, bolje vas našo. Dobro večer, Đole. Počinjem podcast, ja već pušim cigaru. Standarde postavljam. Kad je kako je biti migrant, prije svega? Migrant ima, to je kao neka droga. Eto, mislim, u smislu, u reči migrant u kojoj sam ja migrant. Ovo je sad, mislim na Peđu migranta, ne mislim još na migranta, ajde. Što se tiče Peđe, ili da pričamo o migrantu kao migrantu, odnosno kao čovjek koji se pomera. Pa da, mislio sam kao sad je sezona migranta. Pa biti migrant, pa šta znam, ja ne mogu da kažem da mogu da znam kako je biti ovima sad migrantima što su napustili svoju voljenu državu iz nepoznatih i poznatih razloga, ali ja mogu da kažem samo da, mislim, odgovor je isti. Čovjek se navuče na to da bude migrant, nomad. Jednostavno, vreme dođe tako da pođe neko vreme i ti sad živiš tu i sad posle toga vreme je da se opet pomeramo, da se opet selimo ili nešto tako slično i onda ti posle ne možeš više da sediš ni na jednom mjestu duže od 2 godine. Ili možda i manje. To je ono još isto, mislim, nemam pojma, čudno je. Dobro, znači iz tvog imena mi možemo da uvidimo da si ti puno selio, tako je. Jes. Ti si rođen u Loznici. Tako je. I tamo si proveo? Pa nisam ni jedan dan, možda sam u porodilištu bio 7 dana, odmah sam otišao za Ljuboviju. Tamo mi se malo udala, jedno smo živjeli u Ljuboviji 7 godina. Ili 6,5, tako. Dobro, a jel možemo sad uporedo da, kad se rodio Peđa Migrant? Peđa Migrant se rodio 2016. Tako. Gde se rodio Peđa? Rodio se u Hadži Ruvimovoj na Vračaru. Lepo rođenje Peđe. Peđa se Boga mi rodio. Crvena cigla, Boga mi dobro mjesto. Ima jedan crveni park tu iza i cele okolnosti naterale su, s obzirom da sam ja jeo dosta ovih kolačića u zdravoj hrani, onih kako se zove s malinom. To sam imao ovako ritual da to cepam i da slušam dosta Radio Screamer, ta neki program koji je, imaš skineš program na internetu i onda ti on tako lista neke radije. Slušajući te programe, imajući treći fakultet u nizu, kao da kažem, nedovršen. Ovo je bio treći pokušaj, stvari. I onda sam bio tako malo opušten posle velikog stresa sa drugog fakulteta. E, onda jedan put se samo pojavilo nešto što se zove Peđa Migrant. I on je rođen tu 2016. tako. Šta je u horoskopu Peđa? Već sad ne znam tačno koji je to mjesec. Možda negde oko oktobar, šta je to? Je li to isto ko strelac? Nije, strelac je u... Šta je pre škorpije? Ne znam, ovo je bilo leksikonsko pitanje. Ja ne znam. Dobro, onda će ono što pitanje. Ne verujem u horoskop. Ne verujem u horoskop. Peđa ne veruje, ja verujem. Danas sam radio tarot. Danas si, šta kaže tarot? Tarot kaže sve što je istina, jebote. Ja veruješ tarot. Ubio me. 6 karata sam izvukao i sve je bilo tačno, svaka karta. Znači, bilo je svega. Na kraju je bila budala, ono kao full. Ali to je kao dobar znak, zato što se kao puštaš u neke, ono, nova saznanja, nemam pojma. Da. To bi mogao sad sebi da ono pripišeš, jel? Da se upuštaš u budala, da. Da se upuštaš u nova saznanja. Mogao bi, to je u suštini moj poziv, tako nekako. Baš ta karta je nekako poziv Peđe Migranta. Da bude se napravi da je budala. Znači, Peđa već postoji 5 ili 6 godina, jel? Pa koliko imao? 2000, da. Prohodao, jel? Pa, sad hoda već. Sad hoda, da, i priča. Raste ko ona dete iz Muma 2. Ako si dao. Da, da. Malo prebrzo. Znači, raste, da, Peđa, dobro, neka. Za mene. Peđa sprema album, jel? Peđa sprema album. Peđa još je završio više od pola albuma. Ne, nije, lažem. Možda ima 40% albuma je završeno. Da. I čeka. Čeka ovih ostalih 60%. 60%, da. Dobro, znači, Peđa je pri kraju.
Ovaj, a sad jedno onako malo ličnije pitanje. Šta to Peđa ima, a Đole nema? Peđa ima... E, to nikad neću znati. Zato što je Peđa sam po sebi nastao u nekoj kontri. To su ga... Lozničani su ga i nazvali. Jer sam ja dok sam bio u domu... Da napričam origin taj. Ili ne? Možeš. Možeš u nekim kratkim crticama. Pa ništa, bilo je krštenje u domu. Ovaj... Dok sam bio u srednjoj školi, nisam iz doma za nezbrinuta deca, nego iz ovog. Što dođu tamo u srednju školu, ovi što se prevarili, što su došli u Beograd rano. Pa ništa, tamo je bilo pravilo, to je iz druga godina srednje bila, tamo je bilo pravilo da se ovaj kum, nađu ti kuma i sad treba da krste svako ko dođe prvi u dom. Ono, ovi ostali stariji. I onda te ovaj, uvatete u ovu... Na pod te stave i lakat kum stavlja na noge, ovaj... Između, ne na noge, nego između nogu, znači stavlja lakat i onda ti ovaj, svatovi skaču po kumu, a kum se ovaj, dere i viče ime. E sad ja sam tako prvih mjesec dana bio ovaj, u anksioznosti kad će da me napadnu i da me uvate, da me krste. Međutim, nije mi se desilo to, desilo mi se nešto umobolnije, ja mislim. Ovaj, uvatili su me, bili tako četvorica drugara, mislim oni cimera, šta su, nemam pojma, tu sam sprata, koji su rodom iz Loznice, većina njih. I onda su me uvatili, držali tako, ali nisu me ovaj, gazili, nego su mi, ovaj, skinuli su mi pantalone, nisu gaće. I onda je jedan lik ovaj, počeo da me gladi ovako po jajima. I vikom je, ti si od sada Peđa. I ovaj, to je bio ritual. To je ritual. I ja od tog dana Peđe. Znači, Peđa je nastao iz muda, bukvalno. Bukvalno! Peđa je, znači, iz muda nastao. Iz mojih muda. To je dobro znati. U tuđe prste. Ovaj, pa reci nam, ajde nešto nam neki, odrecituj neki novi Peđin tekst koji do sada nismo čuli. Šta se to u daljini čuje? Da li je to zvuk promaje? Ne, to nije promaja, to prodaja je. Eto. To je. Ne znam što mi pala pa. Peđa. Peđa. Čak se i ne rimuje. Ali zvuča se dobro u pesmi. Što sam čuo dosta puta i previše možda. Znači to je već postojeća pesma. Ima. Nije bio freestyle. Nije. Nije freestyle. Jel možemo očekivati neki Peđin spot? U, brate, imat će ti ih dosta. Ima dosta spotova, samo jedan nije završen. nije započet. Ima jedno 15 započetih spotova. I animacija i ne znam čega, ali potrudit ću se da bude bar jedan. Daj neki deadline, kad će Peđa biti gotovo. Mart 2022. Dobro. Tako. Pišu. Važi. Čekamo Peđina. Gdje će biti na tom kanalu, jel? Peđina. Biće na mom kanalu. Ali mislim, će biti prvo negdje, moram prvo da vidim da izdam. Slao sam Rambu. Šta ovaj, kaže Rambo? Ali Rambo kaže, njegova agentica kaže da ne sluša pesme, ovaj... koje nisu objavljene i kao neće da ako bude nešto čuo pa da mu nešto zapadne za uho pa da napravi pa da poslije ja njega tužim. Da. Ali ovaj, rekao sam hvala, neka. Uglavnom to je to. Shoutout za Ramba, brate. Shoutout za najjačeg mega cara, brate. Da, znači, ovako sad može da se nazire da Peđa sluša Ramba, jel? Sluša Peđa Ramba, baš da. Ne, mislim sad da razvojimo šta Đole sluša, šta sluša Peđa. Šta Peđa? A Peđa šta sluša? Peđa samo sebe. Peđa samo sebe sluša, Peđa, brate. Peđa je... Peđa ne zna ni za jednu drugu muziku. Peđa. I onda i Đorđe sa njim počne da sluša samo Peđu. Dobro. To tako ide. Pa, da. Narcisoidan je Peđa, pogotovo zato što nema mnogo publike. samo sebe sluša. Nema ko da ga sluša, da. Hoće biti neki Peđi nastup, jel? Ovo mora biti. Bio je jedan već. Ne znam da sam ti pominjao to. Ne. Kad je bila srednja, ova, srednja, bože, visoka likovna, kad je bila 30 godina visoka likovna, ja sam bio tad studirao to. Dobro. Imao sam nastup, ja kao gost, kao, došao sam kao student tu, ali napravio sam scenu u kojoj sam povadio te svoje pesme i prvi put stao tako na binu. I bilo je 30 godina, bilo je 10 pesama na 30 godina. Ovaj, nebitno je to 30 godina. Uglavnom, 10 pesama sam izređao i napravio sam one semplove malo onako, kao neke prelaze da pravim. I onda je bilo kao 10-15 puta ova, pa 20 puta ova i onda pređeš. Samo, mislim, kick prelaz je bio ono, kick, snare i ide druga pesma i ono, gotovo. Samo su se malo krajevi i početci pesama onako prepletali. Imao sam kao te opcije, malo onda sam pevao i prvo što se desilo je što sam, čim sam uleteo, ugasio se kompjuter, ovaj, to je bio hit. Jer je crkao, bio je blue screen of death prvi. Nije mogao kompjuter da izdrži.
Peđu, ja. Peđu. Peđa je glomazan, brate, masivan. Peđa je Peđa masivan. Peđa poludeo kompjuter od njega. A što Peđa gleda? Peđa gleda... konstantno fruti. Znači to Peđa gleda barove, jel? Da, barove, one trake, samplove, piano roll, rocka non stop. Oh. I gleda u notepad. Mm. I gleda u ove frame-ove za animacije i tako. Najviše da. Da. Samo jedna stvar da se odmah na startu zna, Peđa je jedan od retkih stvaraoca koji sve od nule kreće. Kod Peđe su rijetko kad samplovi u pitanju. Peđa sve svira na svojoj megatastaturi. Jeste. Rijetko sviram, češće sad sviram, sad sam kupio i slušalice s mikrofonom, tako da mogu i to da radim. Peđa sad brinu. Nisam dugo, obično na telefon, znaš, razdvojeno to zbog načina tih toolova kako postaviš. Obično sluške kad imaš, možeš lako da se igraš. Mislim, nije neki zvuk, sranje zvuk, ali tako možeš praviš svašta. Možeš čak i napraviš melodiju da otpevaš pa da poslije pre toga prepisuješ. A uglavnom je kod mene bilo napravim matru i onda preko te matre kakva god da je, ako se meni dopada, ja samo nešto napišem u notepadu, onda odem snimim. I onda je to takav je workflow. Da, da, da. Bacim to i onda poslije malo zezam se i tako. To je tako i nastalo, mislim, ja to ne mogu kažem. Ja nisam to počeo ni za kakvim ciljem. Jer je to je samo postalo, to je pošast jedna. Koja je krenula da se širi. Imam preko 60 GB te muzike sad. Samo projekata, mislim, bez ono videa i toga, nego samo audio projekata i tih nekih. Nema samplove, ne koristim samplove za, ne koristim pluginove. Znači 60 GB, ne znam čega samo u tom folderu. I i to je tako od 2016. krenulo da se širi. Ja sam čovjek umjetnik, crtam, razumiješ, pokušavam tu nešto, ali sve me više vuče to. Mnogo zanimljivije. To je dobro. Znaš što pre kažeš, samom sebi si zanimljiviji kad čuješ ponovo, pošto čovjek sam sebe nikad ni ne čuje. Mimo čuješ sebe, ali da. Kad se čuješ, kažeš koji je retard dan, ono kad čuješ na nekom videu nešto. A onda ima to i drugu stranu, možeš sebi da čuješ malo, budeš narcis vidan pa gledaš kao ono. Znači Peđa je narcis, jel? Pa jest. Da, ali nije zlokoban. Nije zlokoban. Nije, pa de, ono. Benim nije. Da, možda Peđa sam po sebi nije narcis, možda sam ja narcis što sarađujem s Peđom. Aha. To je možda tako nešto. Jel samo jedan Peđa postoji ili ima više Peđa? Jedan Peđa samo, svuda. Da, svuda. Ima dve Peđe, jedan je kad repuje, drugi je kad se zeza i peva. Ako da. To možete se podijeli, to je isti lik samo je. Mislim, nema nikakve ono... Da. Mislim, ideja je samo da Peđa treba bude simbol prihvatanja greške. Eto, to je cijela poenta, ceo statement njegov. Jer je... Ja, na primjer, cijelo svoje studiranje likovno i to sve, učen sam da greške ispravim i da nemam više greške. I onda kad ti više nemaš greške, onda si došao si do nekle i eto ti sad. Sad moraš da učiš sebe da praviš greške. Da. Eto, tu sam zakasnio već, što se tiče toga, toliko sam uložio da više ne mogu da napravim grešku, možda da se baviš sad duplo više da bi napravio grešku, nego da bi napravio nešto što znaš. A to što znaš, to je manir, tako zovu to. I onda, kad sam ušao tako, posle svega toga, u Peđa migrantizam taj, ja sam shvatio da tu ima toliko slobode, jer mene niko živi, mene brat moj stariji, u stvari, podržao tu, jer svaki put kad napravim nešto, to je smiješno. To je retardirano, glupo, razumiješ? I to je nešto što mene vozi, razumiješ? Ne mora nikakva umjetnost da bude, samo da bude debilno, eto, dovoljno je to. A da ne bude ono, da sad ne znam nija, ne možeš da izdržiš pa da gasiš. Nego tamo negdje na između da bude, to je ideja. I onda tako napraviš neke malo duhovite, pokušam da napravim te duhovite neke reči, onda to ispadne stvarno smiješno, nekad se stvarno nasmijem ja sam u svojoj pesmi. Ali to je cilj, mislim, cilj je, i onda sam skapirao da ljudima ne smeta. Znaš, kao možda da bude ono, beži, razumiješ, ali mislim, niko se ne žali još, ono, da. Do te mere da sad ja treba prestanem. A ne bi mogo da postavim, da se žali. Tako da je. Ti Peđa neće stati, brat. Pa ne može, jebote. Peđa teško može stati. Ja sam, morao sam da organizujem, boga mi, i dobro, On ti je haos jedan, koji ti moraš da suzbijaš. A suzbijam ga, na primjer, sa... video si projekte, što sam video gdje stoji, kako stoje. To je, na primjer, neophodno bilo.
Znači, ako budem, ja na primjer nazovem projekat, na primjer, evo kako ide, uzmem, nazovem nešto, napišem, i sad kako se zove pesma, evo sad, evo sad kao da kucam, znači, Mile Marko, eto na primjer. Ili, ne znam, glupo sad kad nemam tastaturu tu, ajde, na primjer. Devičanska krv, eto, na primjer, sad nešto tako se zove. I to tako počne. E sad, nekad se desi da taj naziv, gospode Bože, šta sam rekao, bude iskorišten za riječi u pesmi, a nekad ga zamenim skroz. Jer to je nešto što, i na primjer imam problem da ne želim da sačuvam projekat dok ne mogu, na primjer, znaš kao, čim sačuvam projekat imam osjećaj kao da mogu da ga pokvarim. Ne znam kako ti kažem, totalno je obrnuto jer ja treba da i dalje je ranjiv kad nije sačuvan. Da, da. I tad da. Je zanimljivije raditi na njemu. Jest, jest. Ima neki flow ako ti je krenulo i to. Čim stisneš save onda bude kao, njaš, ono, evo sad ćemo ovako, pa ćemo ovako. Ovako ima neki rizik i onda, naš, ono, ja na primjer napišem cijelu, najbolje su mi pesme izašle tad, kad, naš, ono, ostavim ga da nije sačuvan i onda ne nazovem ga i onda imam neku slobodu u tom pisanju, naziv ne vozi na drugu stranu i onda, notepad, ono, piše notepadu nešto, tralala, i onda to snimim i sačuvam ga tek kad ubacim zvuk, od glasa. E, tad bude ludilo, znači, tad bude ekstra. Tad ga sačuvam i ne dam ga nikom. Bro. Peđa voli rizik, jel? Brate, to je najbolje nešto. Što s toga tiče? Znači, rizik sačuvati ili ne sačuvati projekat. Veliki rizik je. Pa dobro, znači, Peđa je spreman na rizik. Pa jeste. Zarad nekog stvaranja, jel? Jeste, jeste. Pa jeste, mora uvijek rizika da bude. Znači, stvaranje je za Peđu rizik. Pa nije samo, to je samo primjer bio. Nije samo rizik. Mislim, jeste kako nije rizik, ono, samo to radiš po sebi. Šta je još za Peđu rizik? Rizik je da uđe u politiku. Da, Peđa nikad neće pristupiti politici, jel? Možda... Pa ako... može, vrlo lako da sklizna u to, imam već jedno 10-15 pesama, ali moram to da sklanjam. Da, da. To, Peđa ono, beži od toga. Ne bi, nisam spreman za to, zato što je... Znaš kako, nije mala energija toga. Ja koliko god ja bio sad narcisoidan, ume da se može da se čuje, mislim, da. Ja, ali mi ne treba još to, tako da vidjet ćemo, ne. Rambo to radi pametno, on to radi nekako, čovjek se razume u to šta može reći, a šta ne može, ja sam go kurac, ja sam mlad, razumiješ, nemam pojma ništa. I onda, ako kažem nešto pogrešno, a imam pesama koje ako malo guraju, mislim, već sam rekao nešto, a lajca. Znači, za, na primjer, za Peđino punoletstvo možemo očekivati da Peđa progovori o politici, jel? E, možda da. Znači, 18... Možda i ranije, ko zna, možda... Već se 16... Sada treba da krene u vojsku. Možda će ranije. Pa da. Ako sad se ovo dešava dole, možda Peđa i sa 10 godina krene u vojsku. Bogam, to bi bilo ko... Bogam i Peđa kad krene u vojsku, gde će biti ispraćen? Ko ovi dole u Africi što im daju puške za rebelu. Rebel jel. Ispraćan Peđin, gde će biti ispraćaj? Biće u U močvari. Ima sa anakondom. Ljudi versus fauna, ljudi versus flora. Nogometna igra lova ili ribolova, to ima neka pesma. Pa to... Opa. Krepao, kotao, u njemu sve pogano. Se krokodili, gušteri i ribe. Ne znam kako ide dalje. Znaš što, nije lako ni zapamtiti toliko. Nije lako biti Peđa, jel? Pa lako pitanje što? Za Peđu, mislim, a? Lako je. Nije teško biti Peđa. Mislim, za Peđu ne znam, ali za Đorđa je lako. Lako je družiti se s Peđom. Ja mislim da njemu do jaja. Nekad, dosta mu se daje energije, tako da. Peđa, jel? Znači, Peđa je baš onako prvo jedino dete. Ma, on je najjači car, brate. On je lik, ono, polika kurac, brate. Ono, lik u fazonu, daj da imam šta da kažem i to je to. Ko su Peđini mama i tata, ako sve ima znamo? Bulma i ovaj Piccolo. Bulma i Piccolo, jel? Pa ko je onda ujak? Komu dođe ujak? Pa ko je ujak? Šta je ujak? Pa ne znam. Sest, brat od ove, u Bulme. Ko? Da, pa ne mogu da se setim. Ne znam. Šta mu dođe onda kornjači mrač? Pa on bi mi bio drugi otac, s obzirom koliko se loži na Bulmu. Da, da. Ne meni, nego njemu, Peđi. Pa to... Znači, Peđa ima rodoslov jako. Ali to je zato što smo radili onaj spot, pa svi video, sjećaš se? Da, da. Ne, zato. Da, radili smo ali spot. Ali nije gotov još, ali bit će. Šta bi Peđa poručio svetu i omladini? Omladini, ajde da vidimo. Omladini.
mora pod hitom da se prave više grešaka. Znači, svi su na tenane, svi su ono, gledaju da urade sve da cakum pakum, da se ne uprljaju, da ne naprave nikakvu grešku i baš je to greška. Eto. Znači, greška je što ne pravi greška. Znači, napravite grešku neku u životu svom. Ne samo da idete, ono, ide kompleksi, gajite, ono. Mislim, nisu svi takvi, ali baš je mnogo ljudi tako da radi. I no, najbolji ti primjer, na primjer, kad dođe tako neko žene u neke godine i kad se ti kompleksi, to sam napisao jednu pesmu o tome, ti kompleksi se, ja zovem te, kompleksi se kod ženskog oblika, ne mora da bude vezano, ali imamo se da kao da se kod pri ženskom polu to se izražava kroz usne, one veštačke, i ti dobijaš riboliki, onaj, potapaš se bukvalno, dobijaš adute ribe koja, eto, sad pliva kroz život, bravo, plivaš sad, sa sve tim usnama, ono, škrgija će da dobiju još malo, ako budu imali neke operacije za naš. Tačno se zna, znači, žena koja je nesigurna u nešto što je, razumiješ, dao svoju lepotu, dao svoju, znači, ko može sebe da napravi da liči na, mislim, to je stvarno bez ono, bez zabancije, kako prodaju ovi ti doktori to, kako prodaju to, taj proizvod. Najgluplji proizvod ikad, jebote, promijeni celokupno lice, dobiješ te neke napumpane usne. Pa ko to voli? Ja ne znam ko to danas još voli, ja ne znam ko to voli još. Vole ljudi. Ko voli taj, onaj dole, onaj isti taj muškarac koji radi dole sebi, to isto. Mislim kao da poveća ga ili šta već. Ja ne znam. Kad rade to muškarci, već. Pa ja sam čuo od Ramba da rade, ima onaj neki koncert kad dove ono harmonikaša, pa priča taj plastični hirurg da rade muškarci neki dole i ne znam šta radi još muškarci. Ali stvarno ne znam, mislim, htio sam da kažem da te greške koje ne praviš, stiće te kad tad. Napravit ćeš ih odjedan put jednom u životu samo te da te... Sve će se skrka u jednom mjestu. Znači to mora da se, ko što moraš da, ne znam, ono, pišaš, moraš greške praviš. To je. Znači, koja ne napravi, to ti je djecu što učiš sam ovdje od evo atelje što vidite ovdje, ovo deca su crtala ovdje. Znači, nema nikakve šanse da nešto naučiš ako ne pogrešiš, znači jer nemaš na čemu da baziraš znanje. To ti je koji kad i treniraš, ako ne sjebeš ove ruke, noge od umora, od bola, popucaju ti mišići, znači oni se poslije regenerišu kad jedeš. Imaš priliku da se regenerišeš i da to, i to onda postane jače. A kad nemaš, onda nema, to je problem i sa narodnom mašnicom okupnim. Mi ono, to ti je sve, vidi se i po kinematografiji, i po muzici, i po svemu, samo šta je safe. I samo šta je proda, šta se prodaje. I to ide snowball, znači ono, znači čim vidi neko da je nešto krenuo, odmah ide. Evo ga rasta, znači rasta je sad ono, i sad ide to, to ide dok ne postane kultura, jebote. A kultura je ono, sad evo, na primjer, grand postaje kultura sad. A to je bilo, nazumeš, šund. I sad je to do te mere došlo da ti ni ne vidiš granice toga, znači, aha, to je kultura. Eto. Sad je to kultura, a bilo je plaćate porez za, za takav šund. I sad da ti kažem iskreno, Brena i ova Ceca i sve ove i Karleuša, to jeste kultura za ovo danas. Da. Znači, Peđa je pravio greške, jel? Jeste pravio. Peđa je... Poenta je tome, da. Kad praviš muziku, isto tako. Guraš, to je poenta što ja ne znam da sviram ništa. I onda tako, dok ne napravim što? Matricu koja... Dok ne kažeš, ali mi je usralo, što ja imam pravo na kompjuteru da napravim 100 grešaka, da, jer ono, imaš andu, imaš da zvuči, znači ceo orkestar ti je tu, znaš se. I taj MIDI je ono najlepše nešto. I to ja mislim da je to ljubav prema MIDI-u, kad sam bio klinac, sećam se da je bilo ono C55, Siemens sam telefon imao, dobio Ćaleta za rođendan, i bilo je ono kao naruči pesmu na telefonu. A, stižu ti oni polifoni melodije, ne? Da, onda ti slušaš to ko da je ono, razumeš ono, ne znam, ono, kao ludilo. I onda je ono, brate, ali sam mator, ono, polifone melodije. Ali, brate, to sjećam, ostalo mi je to u glavi, bilo je čak i nekih programa da možda praviš tako. Da, da, da. I onda je posle došao kompjuter, mislim, dugo nismo dobili kompjuter, mislim da je to poenta bila cijela, da je bilo i bolje što nismo. I onda smo, jer kad smo sjeli, onda nismo ustali više nikada, razumiješ. Ovo je nešto bilo do, ne znam koje, 7. razreda osnovne, nisam dobio. I ovaj, tako da je bilo ono, posle toga stigao internet, pa posle skidali se fruti. Mislim, ja nikad nisam, ja samo sebe ne smatram da znam nešto, da pravim sad posebno, meni ono... Serem. Samo sam, da, serem, Kenja me, mislim, Kenja me, stvarno me, ono, mislim, ono, napravim da bude meni zanimljivo, video sam, skonto sam ja par stvari tu, ali samo u mom, dobro, do duše, sad sam već naučio da kopiram malo i to, ali
dugo nisam znao, nije me briga bilo, to je bila poenta. I decu kada učiš ovdje da crtaju isto, najbolje crtaju djeca koji boli uvo, znači boli ih dupe, ono šta rade. I ti kad mu kažeš nešto, on te ne sluša i onda ispadne još bolje. Ne možeš šta ti, 100 škola da završiš. Poenta je što se, u školi treba se plaća samo prostor, ono, i da imaš, mislim, kad pogledaš i obrazovanje se dovodi do toga da djeca moraju negdje da budu koji će čuvat toliko djeca. Ajde, uči matematiku srpski. Joj, ko je ovo pričao, Peđa ili Đole, ne mogu sad da se... Ovo sam ja rekao sam. Koji ti? Pa ovaj ovdje. Đole? Đorđe. Aha, Đorđe. Peđa je tamo negdje sad, Peđa je u slušalicama. Peđa je u Frutiju, da. Peđa je u barovima. Pa dobro, brate, mislim, meni se sviđa ta baš priča sad oko toga, ajde, nećemo da... Možemo i da dubimo, nema problema. Nećemo da zalazimo duboko u tu kulturu, ali jel misliš da Peđa pripada današnjoj kulturi? Ja muzičkoj, ajde. Ja mislim da da. Zato što, nije on, ne pripada on ovoj, on je outsider najteži. Da se ne lažem. Ali je, nije onaj outsider u smislu, joj daj beži. Nego je ono, ej, ajde sad da imamo malo šta je radio sad ovaj. Aha, da vidimo, dobro. Znaš, nije onaj outsider u smislu daj beži, nego nije ono Sandokan i to. Da. Mislim, neće ni biti nikad da. Toliko poznat. To. A i to je zajebancija, oni su se isto zajebali, pa ima jedna druga pa pesma. Ali dobro, ne može se Peđa baš s tim porediti. A dobro, ne može. Može se poredi sa... To je neki supaneka između Nigrutina, Ramba, Popaja i Peđe the Boya. I Peđe the Boya. To je dobra supa, jebote, masna. Pa da, mislim, ima toga. Ima, ovoga mi ima. Supu, sano, jebote. Možda čak i čorba. Samo da nije potaž ovdje, onaj, carrot cake, ono, kako se zove carrot? Neće biti knedla. Može rezanca ako je supa, knedla neće biti, ne volim knedle. Dobro, znači nisam znao da i Nigrutina tu ima kod Peđe. Pa to ja nisam sam, ovaj... Znao, jel? Da, onda su mi, mislim, znaš šta je, sličan je rođak sam u nekom tom, onako, mlađi rođak. Da, jer je, da. Mislim, mlatrice nisu ni približne, ali ovaj, ima taj neki vibe da ima da se potreba se kaže na taj način. Znači. Dobro, ali moraš uzeti u obzir da sve te ljude koje si sad naveo, niko nije sad bio, ono, kantautor. Niko nije pravio sebi matrice, mislim, nisam siguran. Pa ne znam, mislim da Rambo jeste. Dobro, Rambo, a da. A i mislim da čak i Nigrutin pravi. Možda jer on, sad. Jer on, brate, ima tačno onaj jedan klip, ne znam da sam gledao, ono kad... Bugi, ono kad ono, idemo u disco i svi smo ludi. Ja ne znam da ima ta pesma negdje objavljena, ali sam to gledao, taj klip. Kad sede tamo u njihovom, ono, u njoj kućici, pa kad igraju tamo džuskaju, brate. Tako naš klip i kad ono, skaču tamo, ono, mislim, ono, ja mislim da to Nigrutin, aj, sam napravio, brate. Mi da jesi napravio tu matru tu, ne može niko drugi da napravi tako da. To je ono, ne znam kako zove ova jebiga sad, sramote, ne znam. Ima ona pesma. Sedi jedan. Ona prva, jedna ona. Ne pa ne znam, sad nije ni bitno, Space Nigrutin, ali mislim... Ne vezi. Nisam tu baš vidio, ajde, Popaj kao očigledan. A Popaj, ja iskreno, ajde ne lajem po ljudima, volim ja njih. Ma slobodno. Svako ima svoje mane. Pa ne, nego Popaj je bio tako dobar u svom nekom momentu i onda posliješ. Dok nije umro, jel? Pa žive Popaj nije umro. Pa ne, mislim dok nije umro kao umjetnik. A dobro, da. Da, dobar je Popaj. Dobro, pa sad razmišljam baš sad te ruže vetrova. Mislim, Popaj nije ga interesovalo više. Očin. Da. Pa ima ga i sad nešto je počeo onda se opet pojavio. Ali opet mu je dobra ona neka pesma, daj mi repa ili nešto. Imaš ti repa? To je nešto sam čuo, da. Ove, a šta Peđa misli o sobi? Brate, dobre su pesme, ali mislim, ja mogu samo to da kažem, ja nemam mišljenje. Da. Nemam nikako. Ja ne zalazim u tu sferu, to ti ko kad pitaš mačku hoće li u vodu. Da. Mislim, nemam ništa protiv. Koja je Peđina najpoznatija saradnja? Najpoznatija saradnja? Pa samo sa Čodom. Sa Čodom? Samo s njim je sarađivao, jel? Ništa više. Imao sam dosta saradnji sa ovim mojim... ostalim zvezdama, sa golubovima, sa... To nas zanima. Sa ovim, kako se zove... Imao sam golubov, imao sam neke... Kako su se zvali, jebote, sad sam zaboravio. Unuci. Aha, a čekaj, koja je Peđina omiljena životinja? Golub, jel? Golub. Da. Golub i lisica.
Da, ja bih isto rekao, Peđa ima ono golubije sranje, jel? Golubije, ne, roštilj, golubi, je li to? Ne, ili? Golubije... Ili golubija mumija, ili šta? Golubija mumija. Golubija mumija. Golubija mumija. To će, tako će se zvati album, evo, to je cover. To je golubija mumija, ljudi. Ovo je cover od čovjeka koji ceni moju muziku. Lucky se zove. Da ne govorimo. Shoutout. Shoutout to Lucky. Da ne prezivamo ga. Da. Koga Peđa poštuje od domaćih izvođača, novih ovih, kako možeš? Peđa, mislim, ne sluša rap, trap, kontam, ali neke ovako, šta bi Peđa podržao? A da nisu Butch Cassidy? Šta dao za Butch Cassidy? Podržao bih, Pa novije ili ovako? Pa možeš, da, ajde. Da ne bude baš sad Beatles. Kojot mi je hit on šta radi. Horseman Kojot, ja. Da. Kojot mi je strava, gotivi mnogo ovog Vasila Hadžmanova. I gotivim, brate, Konzilium, to je neki jazz sklop. Znam šta je. I gotivim, ali od rapa, Dore Mardiljano je dobar. Iako ga ne slušam mnogo, ali toliko je dobar da ne moram da ga slušam. Mislim, Peđa, da... da, Peđa krši po old schoolu, jel? Peđa pa, ne sluša trap, to je baš... Nema pojma te, Peđa ne zna ni da napravi. Peđa je, ba dobro, ne, nego Peđa je, na primjer, gotivio Astro Dana neke pesme. Jest, jest. Sad auto ovim putem, za... Jest, za Astro Dana i za... Pa zato kažem, za Peđa... Za džunglu. Peđa je zalazio u taj trap neki i... Jest, jest. Kako se Peđa sa trepom tu snalazi? To me baš zanima. Ja, Peđa, ja bi iskreno Peđa voleo... Je ovaj... Ja bi voleo Peđu da čujem na nekoj trap matrici. Da im kako bi Peđa pokazao svoje znanje, koje nije malo, kako bi on pokazao to na novom ovom... Aha. Na novim platformama, ajde da kažem. Pa dobro, dobro, to bi bilo zanimljivo. Možda, baš bi Peđa bio tu, ja mislim. Pa, apropo priče, Ice Nick Rutini, Abu Dhabi, to... Ja, ja. Peđa ne bi tako radio, ali Peđa bi sigurno... Jeste, da znam. Na neki svoj način. Lego bi on. Jer, na primjer, trebalo je vreme da imamo da prođe, mislim da on malo to. I ja i on da malo svarimo taj trip. Da. Jer je to, znaš šta, ja... Postoje, evo, zašto ne bih trap ulazio u to? Sad ću malo da si serem. I on i ja. Oba dvojica. Trap sam po sebi klopka, jel? Ima nešto u toj muzici što ti izaziva te neke donje te varijacije ove bića, ono, znaš, usjećaš se kao da si bog. Mislim, i to je ono što meni malo, znaš, ono, to je toliko onako nekako, taj ritam, taj neki jebote, kako idemo sad, razumeš, ovo, to je ono, razumeš, kao, znaš, ono, kad si klinac, pa kad kažeš, vidi, ovaj se folira, to je ono iz Loznice, znaš, to prepoznaš ga sa 1000 km kad se neko folira. Da. Ali, to se zaboravilo danas, malo ta, znaš, kao, danas ko se ne folira, onda je on debil, razumeš. Ali mislim da ta celokupna muzika je, ono, brate, foliranje, sfolirana do kraja, ali ne zato što je meni gadna, nego što je taj celokupna filozofija, vibe-a tog, ne o muzicima, imaju dobre reči, sigurno, i video sam, i slušao sam, i dobrih, ima dobrih reči, ima dobrih poruka. Ali taj vibe je nešto što ti je, znaš, ono, svi smo mi pomalo životinje, znaš. I svi smo mi pomalo, ono, skloni ka kocki, skloni smo ka drogi, skloni smo ka... Svako ima svoj porok neki, a u muzici mislim da postoji mogućnost da i tu možeš da uletiš tako u neke žanrove u kojima ne možeš da izađeš više. I jebote, stvarno mislim da je istina, zato što jednom kad uđeš u taj ritam, ono, mi je to sada heroin, ba da ne možeš se skineš. Ali nešto ti oduzme, brate. Kada ti oduzme neki deo tebe, brate? Pa ko heroin, oduzme ti dušu, tako reći. Pa, znaš, je upoznao sam ljude neke s kojima sam imao žešće rasprave oko te muzike. I baš sam se, ono, raspravljao do krvi skoro. Bio neka, neki reper ide, jao, prodajem heroin, ovamo gaji vutru u Americi, razumiješ, spot. Pa što ne prodaješ na spotu heroin, nego... Valjaš vutru i sad se kurčiš kako valjaš heroin. Mislim, koji kurac, razumiješ? Ono, gdje ti je taj heroin ako ga već valjaš? Ne pokaži ga, da ga ima bar na spotu, razumiješ? Ono, razumiješ, Kajle, pa sad neki trep, ono, vaj, čekaj, razumiješ, valjam heroin, ono, ganđa, brate, tamo stoji, bravo, brate. I onda krenemo da se raspaljamo oko toga zašto nije pokazao.
pa kao nije legalno to, a ovo je legalno, pa da, a ovo je u stvari kao realna scena, pa nek peva o realnoj sceni, ono, mislim, u stvari kad pogledaš ima tu logike, ali malo je glupo kurčiti se s nečim, a da to ne prikažeš do kraja, nema pojma, to je meni bio da, a muzika cijela fura samo na to, razumiješ, sad ti gledaš spot, a spot je naravno, znači to je još gore, znači sad je standard, umjesto cigara vutra je standard, a ovamo je, heroin je, razumiješ, ono, ne znam ni da li je pominjao heroin, možda koliko, ne znam pojma, kako koji za nas radi heroin, ne znam pojma. Ovaj... Bajaga. Ne dodirni me, sasvim slučajno. I tako. Šta smo još htjeli da... htio sam kažem, u životu imaju neke stvari kad ono, sve ima svoje, pa sad ti možeš da pipneš to, a onda imaju neke stvari ba, koje ne možeš više. Ako jednom pipneš, onda jedva ćeš se izaći nazad. To je šta? To je kocka, to je video igre koje imaju ogroman ono, koeficijent zaraznosti. Mobe, na primjer. Obe. I Liga i ovaj, i Dota. Pa onda, kanteri, na primjer, nemaju to. Kanteri su, znaš, ono... Rekreacija. Pa to je, brate, ono, ili pucaš ili ne pucaš, ko te jebe, ili si ubio ili nisi ubio, imaš sljedeću rundu, ajde, ili si... A ovo ti je, razumiješ, igrate vas devet i jedan lik i... kockaš se malo. E sad šta je fora? Kad to uradiš i kad te jednom zagrizeš tu kontru, tu imaju kontre, znaš ko na onoj udici, onda ćeš da pokidaš. Da bi izašao iz te udice, pokidat ćeš sebi nepce i ne znam ti nija šta će raditi, samo da izađeš odakle. I bit ćeš, brate, povređen, neš izaći iz tih stvari. A kocka, ja mislim da kocka nema tu spasa. Znači, ja mislim da to ne može da se izleči uopšte. Znači, to je najstrašnije nešto. E, još to da kažem, dobro, muzika, ajde manje više. Muzika je uvijek tako neka stepenica, malo uvijek ispod, nije ona sad, ne znam, mislim da duše, ubijali su se i oni likovi iz motor, ne znam, nije Motorhead, nego oni neki ludaci što su se pucali sa sačmarama u glavu, jedni drugi ubijali, oni Norvežani metalci. Da. Ulazili su i oni u dark tripove, ali mislim da, mislim, muzika sama po sebi, pa eto vidi se, jeste, muzika je deo toga, muzika je ogroman deo čovjeka. Tako da, ako je muzika, ako ga muzika vibe, ako ga baca da ide po navikama, da roka, mislim, ono, to je ono što ja u stvari, ono što je meni zapravo, zašto ja radim s Peđom, to je zato što Peđa pruža uvijek neku vrstu za razonode, nije to ništa, da. Nikakva, ono, umetnost sad, ne. Pardon, nego je to samo razonode jedna, eto, i je, nema zle namere. Jer se Peđa kocka, Peđa pije, jer se Peđa drogira. Ništa Peđa samo radi muziku i peva, Peđa, i šalje poruke, či... nema. Radoholičar, jel? Peđa nije radoholičar, ne može ni on, više je, pa savršeno, koga pecaš s njim, eto, da, s njim ideš da. Na pecaš. Eto, pecaš s njim i to je to, on uvijek ima udicu, uvijek ima, sve ima, ti ako ne doneseš, on će ti doneti, tako da. Je li takmičarac ili na mašinicu Peđa? Peđa cepa, on lovi najveću moguću ribu, on, ono. Da. Ima i čamac i sve, ja s njim tako se zajebavam, vozim se tu, ono, odemo malo uzbrdo, nizbrdo. Šta upecamo, pravimo rošti, tako, malo se jebem i puckamo. Romantika s Peđom, brat. Sve voli, jel? Da, brat. Dobro. Što nije ni daleko od istine. Pa da. Dobro, pa ja mislim da bi ovdje mogli da završimo, a? Pa možeš to da ne. Ti bi još da pričaš, jel? Ja uvijek. Možeš to da ne. Hoćeš nešto da kažeš. Pa ne bi ništa, jedino ako imaš još neko pitanje da mi postaviš nešto interesantno. Pa nemam pojma, ja mislim, Peđa se sad generalno vraća u Loznicu, jel? Peđa pa će sad iz Loznice možda da vreme, stvara. Biće neko vreme u Loznici. Misliš da će Loznica da utiče na Peđu malo kreativnije? Hoće. Hoće, jel? Hoće. Jer Peđa ikad stvarao iz Loznice? Jeste. Peđa ima neke pesme, jeste, jel? Ima tamo jedan, ovaj, moj brat stari je kupio kompjuter jedan u Loznici baš, preko onog Kupinda. I kupio je taj neki Pentium 3. Koji je ko zna kod kad stoji kod nekoga i ovaj i taj komp je ima miš, tastaturu i monitor, onaj stari beli onaj. Da, nekad to da. I kako se to zove. I ovaj i tu može se radi isto, tu se isto pravi neke stilne pesme i tako. Tako da tu sediš, nemaš ništa, ne čuješ, tako da to. Jel Peđa je Lozničan ili Beograđan? Peđa je Beograđan. Peđa je Beograđan. Ali Đorđe je Lozničan. Pa dobro. To treba napraviti tu neku distinkciju između te dve strane. Pa evo drago mi da će Peđa opet da se vrati u Loznicu generalno možda. Pa biće neko vrijeme, ne znam, daj Bože da ostane, ali ovaj, pošto u Loznici stvarno mnogo lijepo. Da. Ako imaš par.
Svuda je lepo. Znaš nekog iz Loznice stvaraoca, sem Đola Magije? Đole Magije, pa ja sam čuo za njega, ne znam ga ikad upoznao. Znam za ovaj... Shout out to Wind Melody. Znači oni ko su. To je bilo pozna aktualno poslednji put kad sam ja bio u Loznici. Uživeo mislim. Ali ima jedan DJ Škobalj i bio je odatle DJ Lule. Znam za jednog Čoda koji kida. Bio je tu grupa, kad sam ja isto bio u Loznici, još bila je grupa Kvart. Shout out to braća Stević, Pavić i ostali. I ostala ekipa. Ani Mari i kog god je učestvovao tu. Čega se ti sećaš? Pa to je bilo 2008. možda. Ko je zadnji put nastupao u INU kad si bio ti? Znači, grupa Kvart je pa sad... Pa Pavel, eto, ali to je bilo jednom u hiljadu puta. Da, kruka. Eto, Pavela, znaš, Pavela. Pavel. Da. Pavel je domaćin tu. Pa ne znam ko je bio još, kojeg ga još znam da znam. E, pa bila je jedna grupa Riznica, eto, to se tiče. Eto, grupa Riznica, a Kvart je promijenio ime u solo, ja mislim. Pa dobro, Kvart, ne znam da li imate, nije to isti bend. Nije. Sad je u solo, ja mislim samo Uroš. I Uroš je... Otac sa ovim... Otac? Kad je? Pa? Otac, čega? Otac Sola kao. A otac Sola, ja rekao nije ovaj da djede dobio. I da ne znam. Shout out za Stevića. Braći Stević, pozdrav veliki. I eto, to je to. Ne znam više nikoga. Ne znaš Vožd, jebote. A je, znam Vožd. Pa dobro. Kako ćemo Vožda zaboraviti? Vožd, pa ima još onda. Keba, brate, Sinan. No. Ah, Keba, Sinan, daj, pa onda... Brate, daj mu ga boostu. Pa onda, brate, ovaj car što pravi matrice za ovaj, kako zove... Sad sramote. Koji bre? Zove ovaj sa Šanca što pravi matrice za Mordeljane. Ovaj... Drama, kako se zove? Drama Delight. Ma da, to je band, ovaj... Njih više njih. Pa dobro, eto, ja znam da je bio neki Ligore na Šancu koji je pravi... MC Ćofija, znaš? Za njega sam čuo, ne poznajem. Moramo da najavimo pesmu, brate, snimit ćemo pesmu, brate, ja, MC Ćofi i Peđa. E, to ćemo da uradimo obavezno. Veliki sam fan. Veliki je fan, da. Joj. Kako će to ispasti, šta misliš? Nisi baš bio rad, nisi bio rad, iskreno da kažem, pred kamerama, sad nisi bio rad da snimaš sa Ćofijem, brate, i bio sam jako... Pa ne znam, ne poznajem se. Ne poznajem se s čovjekom, ali mislim da je Mislim da je saradnja je normalno moguća, ali nisam siguran ko bi tu šta pravio i radio. Zato ne bih. Dobro, Ćofi je kompozitor, brate. Jel bi on bi radio matricu? Pa mislim, ja sam već poslao na matricu, nego Ćofi je kompozitor i pored toga što je pevač, mislim. Pa dobro, onda ćemo raditi, sad živat ćemo, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, a nije mixmajster neki, ali on kaže da je Cobi najbolji mixmajster, realno, na svijetu. Cobi, pa Cobi je odličan mixmajster. Kaže, Cobi i Rasta su... Cobi zna da radi muziku, nema problema, ništa tu. Cobi i Rasta su... Pa mislim da Cobi ne valja, ne bi dobio pare. Ne, mislim, ali, ne pričam, nego kažem samo Ćofijeve, što bi rekao, prioritete on. Aha. To su njegove prioriteti, on ne bi da dira tvoje prioritete i kaže kao, znaš, Cobi mu je mixmaster, Cobi je idol, razumeš? Mislim, realno jeste. Pa da, jeste, car je liko, Rasta isto, radi naš, dobro muziku. Čovjek, pa super rade one muziku. Man band, ono, razumeš? Mislim, rade super muziku tu koju rade. Za njih, da. Kvalitet je. Bez za njih, ono, znaš, to nije... Kvalitet zvuka je odličan. To, da, kvalitet zvuka, to, ali... je drugačiji. Pazi, to je jako bitno, brate. Kvalitet zvuka je danas jako bitan, brate. Pa jest. Neće niko... Mislim, nije neće niko, nego će ljudi manje da slušaju Peđu, jer neće slušati reči, neće slušati šta, ma de, pa, neće da. Poruku, pa, a oni će kao, što manje Peđa, reči ima, što je bolje. Peđa ja sam... nije ništa, naš, samo pa. Daj kvalitet, brate, napumpaj ti to da izgleda to moćno i onda, naš, kao... Pa ne, ali ovo je, mislim, ko će, pa te ne možeš ti, to su dve stvari. Jel Peđa pokušava da kaže nešto. To ti kažem. A ovi ne govore, mislim. Jel misliš da Peđa ne bi, toliko govorio da pazi o kvalitetu zvuka? Pa ne bi nikad ništa rekao, ja, to ti je baš ono što sam ti pomenuo za grešku. Ja ne bi nikad napravio to, jer ne mogu ja da sedim da gledam tutoriale kako da pravim da zvuk jedan valja ili da ne valja. I da pritom idem i da, to kad bi ja svima ugodio, ja ovako ugađam samo Peđi i sebi. Znači, i evo, malo sam počeo da ugađam i drugima da mogu da čuju to uopšte. Da. Znači, da ne bude ono da ono kao, Peđa da bi sedim u sobi sam i samo sebi pevam, to bi baš bilo previše. Nisam baš na toj razini. Da. Ali što da ne? Pa mislim, možeš i to donekle, ne možeš, ali ono... Mislim, svakako je... Mislim da je najveća poenta u tome da je bitno je da se čovjek zajebava. I to je ono što je, da se igra.
I ako se ne igra, onda džabati. To je ono što je Peđa kvalitet, da. Peđa se... Da budeš u sredini, da. Da. Peđa uvijek drži balans, to sam primetio ja. E, jeste, to si... to mi je drago. Peđa je balansero, klasičan, brate. Ali Peđa crno dete, ono, Bambino Negro, znaš, ono kao zlo dete neko, nije. Ne, ne. Peđa je baš kulturan, ja mislim da je Peđa kulturan i fin momak. Više gospodin, onako. Da, ono, Šeširčić gore, Cilindar i to. Pa onako, znaš kako, to ti je lik koji sedi i ćuti i onda da, kad progovori, onda, ono, razumiješ, sve kaže. Ali ne baš da te plomi, nego je. Da. Kaže ono što svi znaju. Da. Peđa voli da priča, realno. Bocne malo i to je to. Gde Peđa nikad neće otići? Na koju stranu? Peđa nikad neće otići na ovaj... Na hipstera. Na hipstera. Ako do sad to već nije postao puta. Ali mislim da nije. Mislim da nije. Mislim, možda da ga gledaš iz tog ugla, ali mislim da to nije to. Jer ovo je tako neka... Ovo je toliko pre hipsteraja da je... Mislim, nema... Ovo je dečija muzika. Na steroidima. Da, na jakim steroidima. Na jakim steroidima. To je ono što je fora. Da. I onda je to više vuče na Kraftwerk, na Apex Twina. To što pravim u zadnje vrijeme. Daj Bože, ovo sam se sad pohvalio, ono, alajcat. Preživet će i gledalci i ja. Daj Bože. Ali, mislim da je... neće nikad doći do nekog... uvijek će biti... Kako ti opišem to? Kao Asterix i Obelix. Nacrtani perfektno. Znaš kad ono gledaš stripove te, pa kad viš te linije tako nekako. A svi su nekako komiki, razumiješ, onako smješnikavi, nesavršeni, a savršeni. Znaš. I to je ono što je zanimljivo, jer nikad neće biti prepotentan. Zato je toliko dugo i traje to sve. Znaš, dugo, ima vremena za njega i ima vremena i za svi da ga čuju. Ali nema sad na ovom internetu ništa što je reprezentativno do te mjere, ali bit će. Mislim, imaju te neke gluposti i neki statementi u smislu Peđa jede, sedi, jede kupusu, tako nešto video rad. Ali to nije vezano za muziku, to je ovako sprdnjica. Ali mislim da je u pripremi, ima dosta pesama u pripremi. Shoutout tu Citadela studio na Zvezdari gdje sam snimao muziku. To je jako bitno. To nisam pohvaliti studio. Peđa snima u studiju, ljudi, nemojte ovo što da pomislite da Peđa snima na telefonu kući, ono, spotove i sve. Sve demo je sa telefona. Ko će to da miksa? Ajde, shoutout jedan i za Mixmajstora, brate. E, Mixmajstor, pa za ove naše stvari, to je čud. Ne, ali mislim... A Mixmajstor, Lukić Nikola, izvinjavam se. Nikola Lukić, moj brat rođeni, najrođeniji. I ako bude u prilici, mlađi brat isto, Luka. Da, to bi bilo porodica Lukić. Ima dva brata, dizajnera zvuka, ne možeš Peđa da ne ode bez mastera nigde. Peđa, jednog dana institucija, brate, ako se svi Lukići uključe u Peđu. Naopako. Pa to bi trebalo da budu i video igre i sve. Da, to Peđa bi bio gigant. Da kupujemo, kako se zove, ove... Merchandise, brate. Da. Ja bih uzao to prvi. Kada mi neko napravi to, ja bih uzao. To je to. Peđa je, znači, prerašće nekad. Mislim, je li ima Peđa dovoljno mesta da primi sve Lukiće, sve subraću Lukiće? Može, komodno band. Može, jel? Peđa bi mogao da bude band, realno. Može, da. Peđa bi mogao ozbiljan band. Bio bi baš dobar band. Samo da, Boga, ne bi se ni proveli muzičar lako. Šta ja znam, šta Peđa napiše se, kakve pesmice, mislim na kompletu muzičke ove, to treba izaranžirati, uraditi organizaciju. Da, ne bi štedeo Peđa nikog, jel? Pa mislim da ne bi. Peđa je... Ne bi. Ima svašta tu, i nekih ritmova, i nekih udramova, ludačkih i svega. Dobro. Ništa Peđa, brate, drago mi je, Meni je još draže. Sa nama je bio Đole Lukić, zvani Peđa Migrant, Bila mi je čast. Također. Sink out. Sink out, cool. Ajde, uvijek, ko se snimao. Jest. Ekstra. Pa koliko smo dugo trajali? Low battery, vidiš, baterija mi se ispravila lagano. To je to, traje cijel snimak, samo to je bitno. To profil izgleda.
Brate, izgleda ekstra. No? Ekstra. Više da izmontiramo sad. Hoćeš? Hoću. Hvala ti, brate. Baš si mi je dobar. Pa kako ćemo ovo da prebacimo samo? A, pa ima kartica tu. Ima.